Dom Divne Todorović iz Zaječara odiše veselim bojama. Ne zbog novogodišnje euforije, već zbog njenih šarenih predmeta koje je sama napravila. Od kada se pre 20 godina vratila iz Slovenije, bavila se različitim zanimanjima. Štrikala, šila, vezla, pravila torbe, ali na kraju se ipak pronašla u ukrašavanju predmeta tehnikom dekupaž. Tu tehniku sam videla na internetu i onda sam počela da radim sama. E sad, koliko sam uspela, mislim, ne znam, drugi ne kažu, ali uglavnom ja mislim da sam dosta toga napredovala. Kako sama kaže, akrilna boja, četkice, lepak, salvete različitih dezena i tvrda podloga su njena osnovna sredstva za rad. Uz malo mašte svoje ideje sprovodi u dela, pa je tako šerpama, šoljicama i flašama dala neki novi izgled. Znači, neke stvari sam imala po bašti koje su mi bile služile onako kao saksije, ali već istrošene i mislila sam da ih jednog dana i bacim, ali došla sam na ideju da to probam, da vidim kako izgleda i fenomenalno je, mislim, sasvim drugačije. Divna svoje ručne radove prodaje prijateljima, poznanicima, na pijaci i kaže da je uvek najveća potražnja oko praznika. Kako je penzionerka, ima dovoljno vremena da uživa i eksperimentiše tehnikom dekupaž, a još je i bolje kada iz hobija može nešto i da zaradi.